Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Vi sa vašim drugarom šetate, svratili ste ovde. Kakvim raspoloženjem ovde dolazite? Ajde da vas okrenem baš ovde, ovako. Ovde većina dođe da uhvati malo svežeg vazduha, da uhvati malo zdravlja i kažu da voda uzima negativnu energiju, odvlači negativnu energiju. Međutim, posle svega što se izdogađalo ovde i što uopšte me ne bi iznenadilo da se ponovo nešto desi, više ništa nije isto. Lično mislim da, bez obzira ograda koliko da je nakaradno postavljena, ni ona ne bi rešila da opet nekom ne padne na pamet da priđe vodi. Ova voda je opasna, mladi ljudi najčešće potcenjuju opasnost. Po meni je jedino rešenje da ovi odavde počnu da rade onako kako im zakon nalaže, a ne kao neki dan, kompenzacioni bazen je pun, a voda direktno iz turbina ide ovde, što ne bi smelo pomeni. Sinoć je bilo tako, ja sam sinoć bio. Da. To je jedno... A ovaj me gleda sve vreme, nešto nije jasno ili čuva hidroelektranu od nas dvojica. Pa izgleda da... Evo da mu maknem. To drugo ne, kao on radi svoj posao. Pa nije on kriv, njega je neko posao. Tako je. Druga stvar, to što je možda najlepši deo ovog grada, ovaj kej, polako počinje da bude devastiran, počev od ovog gradskog kupališta koje malo koji grad u ovoj zemlji je imao takvo. Sad je to ruglo, uskoro verovatno kad utopliješ malo i leglo zaraze, iz kog razloga ne znam. Osim ovoga što ste rekli da treba se poštuje režim rada, Niševa kad dođe velika, to je velika opasnost, a prolazi nam kroz srce, da tako kažem, kroz grad. Tako je. Pa ja imam malo manje godina od tebe, ali dolazila je Nišava i ranije. Znači, obično s proleće i jeseni, pamtim recimo da je bila gore na stazi, skroz jedne godine, bio sam negde 7. i 8. razred, ali su ljudi znali i poštovali su tu vodu. U neku ruku plašili se i poštovali. Sad više ne znamo kad je reka opasna, u svakom trenutku oni puste, niko nije obavešten, niko nema pojma. A udar je takav da ko se god nađe u vodi, recimo preko leta, čak i da je izuzetno dobar plivač, vrlo je opasno. Ova devojka što je ušla da pokuša da spasi ovu devojčicu, umalo nije nastradala i ona. Nikakvu šansu, mogla je samo i ona da nastrada srećom, srećom, nesrećom. Uspela se snaći. Da. Jer prvo u to doba godine najveća opasnost, pored snage vode i hipotermija, minut dva je dovoljno. Kako ne? Da srce stane. Tako da neki način obaveštavanja javnosti da ide, da se pušta voda. Mi se nudimo da objavljujemo stalno, oni nam ne daju tu informaciju. To je, po meni je to bahatost, jer oni se bahato ponašaju kao da ovde nema grada, kao da ovde nema 30-40 hiljada ljudi i kao da njihovo mišljenje uopšte nije bitno. Oni rade svoj posao onako kako oni žele, a mi smo apsolutno nevažni. I nikom nismo bitni. Izgleda tako. Jedini način je da se svi skupimo i da dođemo ovde, i tad sumnjam da bi se nešto potresilo. Ja dolazim, pored ostalog, zbog toga da se ovo ne padne u zaborav, kao i mnogo toga drugog. Idemo dalje.
Tako da ovo je... Pa ja se plašim da će pasti u zaborav, ona devojčica, nažalost, je odavde, mlado je dete, stvarno je tragično, već i sam vidiš da je ovaj momak drugi koji su davio više, niko to i niti spominje. Tamo ispod mosta se davio, kao da pije vodu. Da, niti, niti se neko sekira, plašim se. Dobro, i nišava je bila velika. Da. Plašim se da je bilo razmišljenje, pa dobro, nije naš tesar. A ne. Ali je to vrlo pogrešno po meni. Život je život. Tako. Čit goda je. Tako da mislim da je rešenje da... Upravo to, vaša poruka. Te nadležne službe, inspekcije koje bi trebale nešto da rade, mislim da je krajnje vreme da počnu i da ih nateraju da rade kako im je zakon propisao, ne kako neko tamo u dispečarskom centru određuje kad će da bude voda puštena, kad neće. Koliko sam vas razumeo, vi ste došli da pružite podršku da se ovo rešava. Došao sam da pružim podršku pre svega svom gradu, ovde sam rođen, ovde ću najverovatnije i da umrem. I jedini mi je motiv i želja da ovaj grad bude bolji. Za ove generacije koje dolaze iza nas, mi smo proživeli to što smo proživeli.